Hause durch? Marianne. Хочешь полюбить? Rekla mi je mater da je došla jutro suše suri kući. Kakvi je to način, Marianne? Ista sam krci. Tako moja cijela familija bila. Prava si ona Petkovička. Šta treba ti samo reci i mi ćemo uskočiti. Moš ga uzeti kući i mijatnu pelenu isto meni. Molim? Šta pitaš onda? Znači udana si, pa 4 godine. Moš djece? Nadam ti ja negdje nikoga. Gdje ćeš ovdje nekog naći? Tu ni krkani nisu ostali više. Svi ptili okolo balambrat po plažama. To je za zdrav svijet. Pitaćete starost, dit je bila mlada, znaš?